Ajmo plavi! Ajmo plavi! I to tim. Kako batice? Dobar, a? Sad ću не понимаешь, Срок. pogrešnu stranu su opet siške. Opet su uzeli pogrešnu stranu. Aha, bolje da napade prvo tam su pobedili. Pa dobro, jesu. Ševal! Ševal! Ajmo, ide! Idemo crveni! Čemu crni? Donka poslala. Aha. Vole da malo. Aha. Походу мы в разных машинах поедем. Ovo siške, ova desetke mi je dobar igrač. Nešto je bio u Proleteru i BSK igrao. Мы поедем в Новый Бичи. Отсюда все едем в Новый Бичи. Куда? Alo, ja sam na tribine, eno tamo uđi kroz kafanu. Treba! Tamo su... Evo ga! E! Hvataj! Hvataj! Bravo! А что, уже играют? Они уже играют. А что, они зонтики? Они же промокли. Иди! Оба! Ай, мол! Джамбик подскользнулся. To si 3-0, nisi rekao. Bitno da je smiljeno.
tekeyinin tenderini yoksa zaten. Yoksa da patron yeni tek. Hey, na džepove pucamo naprijed, na trening perspektivi. Znate da bi zarađa. Ajmo se raditi, ko žuga malo! Ja ti dušu prišu da uvijelu. Još do kraj, igraj! Pa ne može sve na nas ide. Sad će mi tebe gurnu dole. To je ide! Idi! Evo, idemo moke kući, ja i živa. A mokri ćemo ići kući ovdje. Onda malo taj čočobran navija prije. Daj vam ja. Ovo se prešla, malo Cviković, ovo mora udari glavom. Ajde. Možemo za ovo, sve doći končim se. Ajde bre, izvrsti! Ja dumao doći končim. Ajde, izvrsti! Opet nazad svi. Mi uzemo u drugom delu, koji je to praktički, jel ti kaži, zašto da ovo Ajmo se vidjeti, kako će to? A mi nisu ovu trenutku. Onda te priče, nisu se žočne. Koliko ti se bilo napao? Daj meni da čuo. Igraj! Ajde ti čuo. Bravo Ševo! Prati neko bre još! Bravo, Remo! Kasno na kjelje, neka stvar gledajte na biljete da bi še bilo.
Spustiš na glavu, ne smeta tebi, samo malo, tamo pola gola ne ide. Dobro je, odlično, ništa više. Drži, ne smeta mi kiše. Da vidimo gola. Evo ga! Opet dinarske. Rano, na vreme si dao gol. Ajde! Vreme je sad kad si dao gol. Odlično. A oni sad nek napadaju. A mi ćemo na kontra vraćati jedan i to je to. Da ja uđem, rano. Ajmo malo žigne, bre! Onaj drugi ne valja. Hoću poslušati. Dođi do otkap! Evo doktor, vini, hajde! Htio da moli Bog. Napravi tu, napravi! Tako, nego šta, ajmo nešto, majster! Daj mu! Ajde! Ajmo Veselinović, ajmo još! Dobro smo vidimo. Slifović malo dobro igrači. A dobro igrači s ovim šatom. Ajde, Bukla! Bukari. Dobro je, blizi, sve dobro. Šutaj, Ničo! Bravo, Ničo, dobro, ajmo! Stani na nju, Ničo. I ovo u stvari. Tako, ajde. Pritisli nas, oni došli. Tako je, bravo! Sad oštro! Tako je, bravo! Ajde! Nemoj ono pomoć. Ajde sad liči. Ovo je sve dobro. Ajmo se mi, ajmo! Ajmo vam svemu! Izađite malo, ej! Plavi, izađite malo, bre! Stojite, bre, vas posle na vašu. Mi gledali sve utakmice. Ako nekom bilo teško, njemu sigurno. Idi!
Kako voda s početnikom vreme dali gol. Верно, опять Ajmo Uroše malo! Nie, jedno to się Девятый номер тебе не пройдет. Ajmo Isrinović, ljuljaj! Šta je to, bunarite? Druga, okreni se! Samo igraj. Samo igraj. Ой, бля, ой, а чё? Pustio prednost, sad Treba da uči od engleskog suda. Evo te stoje. To što kod nas sude, tamo je balet. Daj Vinetu tamo. Ja, brate, kako ti se otvira. Gazi, bre! Vine! Ostavimo loptu, brini ti da treba. Dve odmah iza sutra. Ajde Bož da smo u vratom i da može 3-4 iza sutra. Jadi koji mi ne nisam. Rex revolucija! Sve malinki, Max! Elita!
Siške, Rakić je 500 tu trčkara i nema nijedan. Sad je ovo Rakić u čizmu. Nije ispratio desetku je. Ne znam šta je tako stanje da igraju. Ajmo, prođi to! Idi! Evo ga treći. Evo ga treći! Na igru Srpsku ligu, 3 klasičnog igrača. Šta će to? Vidi se. Igru Srpsku ligu, dečki. Igru proletarnu, osječki igru. Ovo je nas kad znala. Kakva je Barnaja? Krasiva je. Našem ništa ne sedi. Išao je izbjeg, moj tajem. Da me opali. Ljudi sedi, ne budu vidjeli gromu. Sada ko uspije da vrati sve malke nazad, ućemo u Vojvođansku. Zajebacimo. Bravo, Nešo! Ona Vuka da stavi kao asistent. To ne mora raditi. Ajde samo! Samo ozbiljno do kraja. Samo ozbiljno do kraja. To. Uspijemo da vratimo, Novi Beč uspije da vrati sve igrače sad nazad. Do Srpske lige neće stati. Do Srpske lige neće stati. Pare ko će da da? Opština. Direktor. Kako je opština Novi Beč? Ne može Zrenjanin da Radički izgura u 3. ligu. Treba da kupuje bodove, tu privatnici daju pare. Dobro, mala ekipa Radička. Sad se gleda protiv Staniša. I Sombor je bio prva ekipa u Srpskoj para. Da, bog para, tako može i Novi Beč. Isto priča. Mora da imaš privatnike. To je najveće. A sve to uči, to je sve politika. Dok je god politika od sporta, Leteru gasio. Možemo da gledamo. Odem u Šajkaš, 100 metara red, svi čekaju da plate kartu, nič niko za džabe. Svi čekaju 200 dneva da plate kartu. onaj što drži apoteki, kako se gazda oni. Pa naravno. Svaki kafić daje po 5.000. I onda oni skupe pare. A ovdje ko će ubeti? Isto priča ti. Bečej ne može da opstane, ne Novi Bečej. Jednu sezonu prva liga i gotovo, 10 da bude jak. Šajkaš je jako selo. 3 sale za svadbu imaju. 3 sale za svadbu imaju Šajkaš. Sale za svadbu, 500 ljudi možda znaš. Zrenji imaš Bitevića, nikog više. Pa dao meni ja. Samo to.
Imam šajkaš već 3 godine. Prvo polovreme u 1-0, drugo polovreme 3-1. Neće da igraju prvo protiv Elektre Pare. Ostavio igru odlično. Evo ga, evo ga, evo ga! Kako je dobro. Sve super. Ajmo crveni življe, bre! Ajmo, ajmo! Ajmo crveni! Ajmo lovci! Ajmo crveni, ajmo! Ajde! Idi! Tu napadaj odmah, tu napadaj odmah! Evo je, ajmo! Ajde nešto! Ajmo! Još je! Svoje! Ajmo nešto, ajmo nešto! Druga! Ovo nam odgovara. Ajmo, Bukari! Tako je. Ovo nam odgovara. Ovo sad za sudiju su primjeno može biti pritisak. Tu tako stoje i jebile. Siške, ne može Pecarski, on trči od jednu loptu. Tu, mislim, napad od jednog Ajmo, Bukari! Bravo je te, tako je! Bravo, idi! Ajmo dakle, kuci! Ajde, kudim! Daj, dižu. Od noge do noge, kao Barcelona. Partizan. Ispremnija ekipa. Ajmo Ševo! Easy! Bravo! Bravo, majster! Bravo, Ajmo, Elena, ajmo! Hoćemo nedelju mali stadion. Ajde, Erema! Moja Erema! Udari ga.
Evo, to možda i da mu da cijeli. Evo, oni izmerjaju ga naša. Šta je bilo, Sičke? Šta je bilo? Naši se međusobno Samo je prigovorio što nije ispratio. Nije samo. Oni su. Evo korner. Ej, Božo! 6 korner. Ali dobro, igraj. Imaš rezultat. Ajde, Bani. Ajmo, Neš, ajmo! Ajmo, dokon! Odeš od Teševa desno, Joe. Ispoštuj ga. Evo vidiš. Dobro će to biti sve. Krenuli su dobro. Nema para. Ne treba, ovi privatniki ne daju pare. Dajte malo, kako da iznesete loptu, svi ste tamo 6 igrača na 25 metara. Bravo! Ono što su on vratio na ne, može. Ajmo, Cruni, ajmo, ajmo, ajmo! Još si u aplikaciji da ga došli. Moje, ja? Miri, logo. Tako je. Ajmo, Nišo! Guraj! Žuti, alo! Sudija, žuti, alo! Jebeli ti raspad! Švecaroš, nemo šta da razmišljati. Evo ti ste daći. On nije bio faul. Da. Ajmo! Teraj, napolje! Drugi, ali sam hoćeo ranije. Pride se. Ne znam, nisam gledao početak. Imao sam ulazak ovog ono. Straje sam. Mi su donaj televizor. Idem bolje na putu nego košar. Ići sam gledao košar. Koje je to godište? Ima utakmice sad u hali. Junior i košarkaš. Sloveniji i Srbiji. Juče smo izgubili 7 razlika.
Traži izbor, ej, traži izbor. Menji ga, trener, gotovi, ej. Menji, Kako je treći set? 3-4 za ovog. Ko se rije? On vodi zato što on počeo treći. 15 ništa za ovog. Ajmo Crni, šta smo stavili Crni, ajmo! Mam polako sve dobro. Bajić igra za vas. Bajić igra za vas. Bajić igra za vas. Opet je neko. Treba kupiti sve i da sutra nema. Evo šans. Ajde bre! Ajde bre! Idi bre! Menji ga. Ajmo Crni, ajmo momci, ajmo! Tako je, ajmo! Ajmo nič još, ajde! Ti će dođi ne? Pritiši tu! Tako, još! Ajmo nič, ne pušaj za prvi! Bravo Marko! Oni su mi spremni. Oni ovdje loša ekipa. Za sad se pogodio rezultat. A mama bilaš Nađerka i bio je u mekanici. Ja? Bio sam njegov mama u mekanici. Ja ću ono šilo u mekanici. Ovdje Nisi izuzeo naprijed ništa. Manši 10 minuta. Nisi ni osnovno. Traži Popej! Pa sam bio 6 stanica Miloša. Idi! Bravo! Ajde Nikolaj! Ajde Niđo, bravo Niđo! Daj še, Ruka! Božo! Rukom igro! Gledalca, ne može, nema gledalca. Ne ide u njihovu kako ne znam. Aktivirao se iz offside-a. Jeste, offside je bio. U stvari kad tako komentariš, ne još on stara pravila. Toliko se promenilo pravila u futbolu. Hoće ja u Uđenu požmurio sa klama Terezinom. Ne, popadala bi. Nema tribine, nema ti tribine. Male tribine. Pazi, ovo fizički jači, a ovo je brži crveni.
Dobro igraju ovi. Jebot sudija. Sudije sad lako. Ne sudi kako da. Ne, šta je. Ja kažem ja doma. Jesi depo grupa. Da, sad bio. A ovo nije, ovo bio i malo. Nije bio pao. Bio malo. Nije. Ja sam gledao, cijelo vreme nije to. Ajde, pušti i bagaj. Pazi sad kako izvodi. Odlično, odlično. Ajde, švička je. Dvojica na ovu stranu. Faul, evo gol. Šta? Ajmo Vine! Vine će ga dati. Ovo je pozicija za majstora. Imamo dvojicu. Jedan s leve strane, jedan s desne. Da vidimo da se dokaže sad. Evo sad ću. Pa taj se dao 3 gola. Ovo reši. Iz opsade su dali gol. Čisto. Bili smo bolji. Ja sam sedeo u liniji. Ovo moguće, a ovo potpuno. Naš sinje uzman. Neće biti Spremni mlađe ekipe, to je tako. Znate kad smo vas vidjeli? Evo ga. Zašto ste vi bili jesenjski tabeli? Sad ste se dali pa istrošili ste sliku. To je. Pa i ima narod i urili ste taj baraž, dali ste se od sebe i gotovi. Ovi su spremni i vidiš. Cijelo vreme napadaju. Imali smo. Bravo, si nima žalje! Polu šanse i to je to. Ovo tako je jedno, bravo. Idi mali! Slobodno bre! Šutaj! Kako im šele? Majstorski. Odlično. Taman da je treba. Uvijek, da. Dobra je Urke! Tvoj korak nazad, ajde malo! Sve kako. Evo, evo. Bravo, Nešo! Bravo, igraj! I trčkara. Da se vrati. Sudio. Ajde, ajde sad! Jebem ti mamu ja! Jebem ti mamu crnom bre!
Pravo je sudija svirno je ovaj posljed. I kartu. Tišina tamo! Tišina bre, pička ti mati! Tišina bre! Hajde omladino lepo, nemojte tako. Ima stari. I ovo zadruga. Nije ovo skupština. To je još gore. Ajde. To je još gore. Zato kažemo ovi skupštini. Ajde Nešo! Uraj to! Možda bi se preokrenuo. Dobro. Mogu i oni da padnu. Hajmo, hajmo još malo, hajmo! Da, sad će. Koliko sati ti ne mogu? Ne sviđa kako ima znači ne igra, ne može dvoje. Jedan! Evo ga, desno! Menji stranu! Ne. Dobre, hajmo! Dobre! Kako je vino iz dominantne, to je strašno. Izađite malo bre, 8 vas na polovinu bre. Prebacili glavom i pretrči, on se zaletio. Mora da prostorinu ovdje. Gotovo, samo ti bacio glavom pretrči. Hajde, izlazi! Mali igrača, hajde! Sigurno je ovo! Bravo je ovo! Hajde, jedan! Sad, hajde! Hajde! Druga! Hajde! Švičkaj! Bravo! Ode u Persu. Još 6 minuta ima. Ljubo, daj loptu. Vidiš ovaj grb tamo, skroz. Da. Gdje je vas? Naši u Beogradu, u Skupštinu. Ajmo, crveni! Duo ovdje gore. Si vratili loptu?
Ajde, Bog je ovo. Pacemaker je Desi, debeli. Znači onda bude glavni na Bagdeško. Dobro je, samo igraj. Izvuko je dvojicu, šta? Koji tamo? Kad bi sad tako brzo pali zona, gradili se kao njih. Ajde, to je straja, sve povređeno, kao tvoje noge. Idi mali! Samo to, sine moj, to. To je ta kralju. Nego šta ti? Ostali su ih jedan na drugog. ne čeka se lopta, frajeru. Ajmo, Bukari! Ajde, Arama, zategni to tamo. Nema, sad nije odšao. Samo treba da šuti. Znamo švicu. Tako daleko. Da ti žede pa da dođe. Znamo švicu. Gdje su igrali drugo? Šta kažeš? Daleko? Nije daleko. To je ta generacija, ti švička i ovako stigne. Sad još malo sad je vetar strane, on je vidio da bude travu da stavimo na vetar. Šta? Sad još malo, stavit će travu na provetar. Ako je nađeš ko da igra, kad uđe Dling Long i ti, kupit će taj sve. Kako je teca kadje, kako prolete, kako je gak. Prvo klub da krene, da se instabilizuje i onda nauči. Evo sad smo napravili i novi stadion. Onda ćemo čekamo 10 godina. Ne mogu da provodi. Zaiste, bre. 2, 4, 6, 8 igrača. Odlično. Da neka kaže da je tako stao. Ajmo crveni, ajmo vas probudimo. Ajde, Luka! Kome otpao šećer, kome otpao šećer! Priđemo neko bre. Ajde, vam to. Ako malo. Ajde, napolje, napolje! Ajde, sruši nikogu.
Ostani tu! Što se ne odate? Čekaj, daj tvoj se duži, da reši. Pušta prednost. 3 igrača u napadu, nema ništa. Ajmo crveni, napadaj! Ajmo crveni! Ula crveni! Aj, jednom tijelu. Ima da ovo dilje. Bravo, bravo! Bravo, bre! Bravo! Ajde! Puriti tu, Širi Uroše! Alo. Koji će biti? Pa to si dobro pogodio. Ajde, čao. naša tamo. 0-3 ovo vreme, drugo počelo. Ivanović sva 3 spakali. Ovo opet majka. Nije problem, nikakav problem. Nikakav, ajde molim. Ajmo, ajmo! Ajde, klapari! Idi, idi! Dobra, dobra. Ajmo! Ajde, popi! Bravo, bravo, pravi! Kome otpao šećer, kome otpao šećer! Bude šule. Bude šule. Aj, mali igra. Bez belu majicu. Kapi, šta dobro. Faul, bre! Ajde, Kdele! Opet probaj nešto. Kasnije je pola sekunde. Da su ranije pola sekunde doskočio iznad njega, evo ovdje. Ajde, pali malo, bre! Ajde, crvene, više golu! Ajmo igramo, ajmo malo da igramo! Ovo Zeko igra ti strane. Sad je rekao da dođe njega, da ne izmeri. Ajde! Aj, mali. Aj, mali. Ovo je mali sve lopte pokupio. Ja sam zajedno. Kome otpao šećer, kome otpao šećer! Kome otpao šećer, kome otpao šećer! Bane, isto baneta pao. Kome otpao šećer, kome otpao šećer! Znam, čuo sam, baš dobro. Da je odlično.
Ovo ekipu ne smije nekako dobiti. Ne, pazi, što Ne znam koliko je dobio ovaj den. Jednu važu. A koliko ne igra? Sudija! Što ne bi stavio? Zađi napolje, sudija! Ali dobro mu ovo funkcioniše. Nije loše, može i bolje. Bravo, doktore, bravo, doktore! Kako igra ovaj mali, evo. Strašno. Nije izašao, nije tražio da izađe, da se zaključe. Opet se stigo tamo, vidi? Dobre, bravo! Partizana da igra. Ajmo Veselinović, ajde! No, nešto, sad doći! Nisu oni. Bio je priseban odbrane. Tačno na vreme podlete nogu. 11. minut. Stali. da su stvorili jednu šansu tog utakmice. Ništa. Ono što je Knežević dao, šutni iz prekida. Ovako iz igre nisu napravili šansu. Golman i napadač. To radi, Ko je sad sekretar u klubu? Ko je sekretar u klubu? šta se sekretar? Kluba kod vas. Ne, on sekretar. Evo. Predsjednik sa primu, nema bio trenerski drag, nema šta da napadne. Ovo je tužda i šadova. Da, sveto zeleno. Znam ko je Dugačku opremu. Šefe, na čega prenosi? Savez traži. Da ne nameštate utakmicu, eto. Savez traži. Ne, ti samo snimaš i prenosi tako. Ne, ne ide live. Ne ide. 100 evra, nema ko da plati 100 evra. Samo snimak. Kolega mi je otišao, ne znam, neki baraž, tamo gore. Snima. Tamo ide live s komentarom. Savez. Pustit ćemo i na vestima u Santu. Ako ima ko da napravi, pošto Petrović nije tu. Ajmo crveni, idemo fudbal crveni, šta je sad? Ajmo crveni! Ne znam, možda će pustiti i vaša televizija, ako znam. Mi sarađujemo, šta? Idi, bravo, bravo, idi još jedan. Bravo, veće strane.
Idi mali! Ajmo neko, ajmo neko! Bravo, Bukari! Ajmo crveni, ajmo malo! Ode on, stiže! Slušaj mene. Stiže. Ja poznam se do jednu. Znaš šta moraš? Stiže. Idi, bravo! Više, tre, ovo! Ajde još jedan. Prije lako. Ko će meni plati juga? Rasko osiguran. Iza nas je juga. Rasko osiguran. Nabi! Je li to zadnja lopta? Evo je. Još tamo kod klupe. Klupe pa im ubaci preko. Ajde. Kovačevi ga dobro je. Daj dobro, man. Kako igra već. Mogu bi u Partizan. Nemo samo u Zvezdu. Samo u Zvezdu. Ne voli kaže tamo kada je pogledao povećalo mi se. Nemo u Zvezdu. Nisam bio lepio. To me je, hoće vidiš da se srpiti dolazi u Zvezdu. Možda ja mogu pogledam kući da se Zvezda Kaže on joj, sad moramo ići, kaže na Partizanu stadion. Gdje ono gledamo. Vidi kući kod mene u kameru. Kaže, To nije utakmica. Hvala. nikako ne. Možda mate polo. Bravo, Bukari! Bravo! Ljubim ti mamu! Izgleda su je mnogi ljubili. Nosi srećan broj. A i on je to. Ali da se učeme. Igra Ševa desno, a igra ovo levo. Ševa igra. Ajmo, ajde, Bukari! Sad bi bio problem da ova igra, mislim da ti ne bi igrao Dokman. Dokman je bio. Aj, Nikolas, slobodno, sine. Ajmo drugo, ajde ovdje nam niko. Aj mali, pretrigaj. I njega. Daj Ševi, tako je. Viš kako je disciplina, mali, a? Aj ti! Zategni si. Ajmo vrati, Uroše! Tačno sad. Šta će se tam? 3 igrača, šta ne?
Samo možda. Tako je Niđo dosta. Još 3 minute do kraja. Ajana. Ajmo crvene, stane. Stali su crvene. Imamo rezultat sad. Imamo rezultat sad. Da će biti. Čudno je da ovi nisu agresivniji. Tako, dođi u Nelju, prodaj Ketek. Zato treba da igraju. Ne može da daje 4 komada u Nelju. Nikad se ne zna. Tako je, pojačamo ekipu. Pojačamo ekipu. Ja njima govorim to. Da, dođi malo, Ivanić. Javi se Milica. To je Milica. Ima se ne može. 6.000 za njih. Alo. Alo. Slušam. Dragan je. A, pa gdje je stička Vilika? Pa tu je, sedi. Pa da. U Grandulicu gledamo. 4.1 za njih. 0-3. Lažu ti, samo da bi spao dobro. 3-0 za jedinstvo. Da, prvo polo vreme, da, evo drugo se igra 3-0 i dalje. Ajde, molim. Evo Teo, izveštak. Lako Vukajlo. Sve tamo uživaj. Espresso s mlekom. Ovo je nisi koristi šota, ali taj se različan, taj ne može igrati. Taj dobro igra. Ovo smo isporili jedan za jedan. Neće niko da menja igra. To je niko se rekoncentraruje se u ovom polu. 4 godine ja imam, jel? Sad Pavislav može više. Ajde, stvari, evo. Ajde. Pavislav je Bravo. Odeš, evo. Odeš, evo, kod ukru Lubenice. Gledaj! Vidiš ti je završio šeo. Pozicije za gol šeo. Bravo, Bukari. Bolje igramo. Nema šanse. Kao Ado. A igra ti na 3. Jalovo je sve, naravno na 3-0. 1-0. Sa ševom, ali? Nisam imali jednu šansu. Pa bilo to je isprečilo. Da, šteta što u zakonu je. Nije igro, zašto nije Oni bolje triblaju. Dobar, Ovi trče triblaju i naprave prostor. Ne radi li za njem. dobro je ovo igra, ovo je opet. Dobar je. Ja sam zadovoljno, gledao sam da je novu crnju i ovu igra odlično. Ajmo, izlazi crveni bre!
Evo naš. Evo naš. Evo naš. Evo stigo on. Sad možda mijenja šukanje. Ovog Melenčana Koković. Igraj, tišina, igraj! Crveni, ajmo! Ajmo, crveni! Ura, crveni! Kao Remo! Bugarski, to je najbolji dal. Sliči. Nikad je izbroj. Pa dobro. Dobro. Možda je treba da sičke tamo prije 5 na 6 metara na drugu tu. 2-3 metra tu lopte da padne. Dobro je, dobro je. Evo ga! Sičke! Gde treba da pogodi? Dobro, aj samo naprijed. 20 minuta, ajde. Svi gledaju gdje je ova lopta. Sudija, imaš 2 lopte, sudija! Zagradi, zagradi ga, bre! Desna, debeli! Šokovo dakle. Ajmo se! Liti se samo! Koliko ima do kraja? Imaš 20 minuta. Može da se da još jedan gol, sigurno. Jedan, može 3. Ajmo, crveni življe, bre! Ajde, ovo, ajde, igra, bre! Igraj, igraj! Idi! Ajmo, Mitre! Mitre, kreni, Mitre! Hajde, Ne može imati problem s Pušicom. Ajde, dok mu ga Bog, Ajde, plavi! Zašto sam izgubili jedan? Bravo, Stepo, ajmo malo! Ko će biti?
Lezi dole, sine, četvorka, padni dole, lezi, mora zaustaviti igru. Da. On neće, nikad to neće. Lezi dole, četvorka. Menja ga. Ne može. Menja ga u kolega. Ajmo, napadni bre! Ajmo, Beko! Možda ga čovječe, veći da čura, preki da ulazi napolje. Menjaj četvorku! On je izbacio, treba bude faul. Ako nije faul, onda je korner. Božo! Jebem te u dupe! Pičko malo! Pička ti treba zabraza! Sudija, vreme! Bravo, sudija, bravo! Evo gol, Sičke. Ajde vidim. Evo, gledaj na prvu. Gde je drugi crveni, tu će lopta malo. Vamo, na 7 metara. Blizu si bio. Pomoći se. Samo neko drugo vreme. Kako nije podobno. Ajmo! Svi u napad! Idi Bebo! Uaaaa! Pičko! Uaaaa! Daj mu, to je ta. Bravo. Ovaj crni igra, Bato, mesto! Sad će ta roda stalno tu, ima gnjezda tu. Sad će nešto da donese. Ovo, bravo. Ajmo se mi dajmo, čao! Ajmo, polaki se broj! Ima, 10 minuta. Imali ste jedan galj. Produši, sigurno bez. Sam! Leđa! Polako! Bravo, sine! Što ideš sada u dribling, sad imaš dvojicu preko. Preko sad imaš dvojicu preko. Morsi. Eno druga, pop!
Komu ne treniraj? Ajmo, izađi malo! Okreni se, bre! Tebi ide, Bane, okreni se! Pozicija, Bebo, pozicija! Ne priđi bliže. Jaču loptu mi daj. Daj, doj zovim da dođe. Ajde! Sam je ispred njega. Bravo, Erman! Ajmo malo življe! Ajmo u crveni! Ajde, bre, ajde, braćo! Ajde! Hodi, bravo. Sigurnije ovako, znam kako će možda da Šta će, čekaj. Zajednivaj se, brate, da učiš da penješ ono. Bravo, ajmo, ajmo! Uci! Brate moj! Nije do tebe, druže, nije! Bravo, ajmo, Uci, teraj! Bravo, bravo! Teraj ga na mene! Da smo tako izgledali od početka. Ej, tako. Šutaj! Još treba živosti, oni nisu dva starta napravili. Brate, mili muška, da se zna da Baci mu, Leone, baci mu! ne igraju 7 igrača, igraju zabave se 2. Ajmo, ne znam tako. Moja, bravo! Bravo, Mari! Sreća, majstore! Ivice, ovaj zdravo. Ajmo neko da primi loptu, bre. Ajde! Buka! Dale, brate! Ej! Pa daj mu kašto, bravo! Sedi dobre! Nema psovanja! Je ovo zadruga! Pušta. Baka! Nema samo zove! Ajde, Bebo! Bravo! Zasluženo. Hajmo, crveni, bre! Hajmo malo življe, bre! Bravo! Sam! Oni su ušli sa nama kasnije. Ovo smo stari, ajmo ti igramo malo! Ja si da pipam. Ruku ga uvatio, Paulo. Ruku ga uvatio. Kako primo? Od gol. Tamo. Imali su lopti, kašli jer Paulo. Čekaj, se glumije. Dobro, više bi uradio da je... Bravo, Kirča! Važe loptu, Sonja! Lopta nije prošla. Ajmo crveni žile malo, bre! Ajmo crveni žile malo! Ajmo gol! Ajmo! Ajmo!
Da se poplašio koji kurac. Možeš sad opet, evo ti dva puno sredini s ovim. Ajde napoje, ajde napoje. Stali kurac tu nazad. Idi Jovane. Ne može, pa sad se gdje šta je. Ne, njemu na fordu. Marking je ovo, to je tako. Ovi labu, šepe! Urugvaj! Ti si kurac! Pa neću je! Šepe bre! Oni su samo šljidi. On ništa ne radi, samo šljidi. Samo šljidi. Možete mi da pokažeš mislim na ovo. Ti duži si rekao, ja nosim. A neće, nemaš šta. Bolje s tim bloker. Sad je došla na dok, 2 minuta da tražiš. Bolje igra u kući. Da, kakvi ćemo te biti? Marko, mora! Ajde veselicu! Pa taj, ti maturicu i rešio. Vrše lava, ajde be! Išao nazad pa pao. Ne, ništa tu nema. Prvi naš... Prvo 11-ice igraju domaći. Ja kažem... Sredi, čuješ šta ti kažem? Ajmo, tri žide, bre! Dobro, sedi. Ne možeš bez gledati. Bolje on je vidio da... Ne vidim ništa. Namislite da vas javi puno soli. Šta ima da vidiš korner kada je gol? Ne reaguju na sudijsku odluku. Ajde, ajde, da si bre! Izađi crveni! Znači, ovo je nama da... Da mu kaže, Rekao im samo, nema šta da komentariš. Nije to korner, to mora da mu kaže. Evo ima da igraju. Sam se baci. Samo da prebaci zid. Ima gradilica takvog majstora. Možda još metar. Evo, ovo ima dobro nogu, ovo je baci.
Evo sad! Ajde! Daj ti kuri! Samo zadrži loptu, Niđo! Baci je! Bravo, doktore! Bravo, doktore! Bravo, sine! Bravo, Niđo! Siški ti još malo... Čilije! Ovo je odlično. Bravo, Jovo! Bravo, Jovo! Evo ga! Daj gol, možete priznati. Nećemo sad da se valja ne isplatimo. Šutaj, možete priznati. Čije se ovako? Pa sudije prekine. Naša ne. Naša lopta, bre, šta je mi? Crveni bre lopta! Dva puta. Brani! Oni kad se spojimo i dva mjera. Ne dva, nego tri, jer onaj šut odmah. To je bilo odmah. Jebote, luk sam na terenu je. Brže malo. Ajde! Ajde napolje, ajde! Preko, daj mu! Brži si! Brži si! Pa dobro, javit ćeš na kraju. Neću mi ja. Da. Nemo gledati, daj ne. Prvo su dobili puno golova i onda nam... Odi Gori, primi je! Prvi gol ide preseku. Ajde, sviraj kraj, šta čekaš? Oni nemaju da... Tiglić, sviraj! Alo, majmune! Digli to, bre. Igre se da se radi dva gola. Do 5 sami. Sam ne plandiš, to ću sam da dobiti. Sviraj kraj, alo! Prošlo je i nadokne, sve što pokazuje prošlo. Sviraj, alo! Vojvodnja! Izađi! Izađi napolje! Pištaj, gusta. Sviraj, alo, majmune! Produžetak 5 minuta. Sad. Da vratimo Kopačka na tamo. Onaj ga inače van terena, šta imaš ti od toga? 7 minuta. Nije igrat, ne damo još dva gola. Ajde, Grga! Ajmo, crveni! Ajde, Niđo! Gledaj druga! Spadam u sve.
navijačka grupa u nedelju. Produžeće. Delije. Vidite, navijanje nije zabranjeno ni... Isto tako bok. Ima repa. Šta ima?